Okay. Da li se uređuje kuće na onom telefonu? Ovo je za mene. Treba će mi još duže vremena. Svaki dan otkrijem neke nove. Samo se ti namesti slobodno. Znači, pogledajte, ovo je pas salame. Treba će mi još dugo. A to što svaki dan, bukvalno, kako otvorim telefon, tako nešto novo skonta. Pa ne mogu tako, bre. Oh, goja si se. Tak, miče se sad, pošto su stalno zajedno oni i Chase, i sad ono, znaš, ko više može da pojede, ta je veća faca. Sad ono, u posljednje vrijeme ne mogu više da ga podignem. Da li ti znaš da je gojaznost u psa ozbiljna stvar? I u čovjeku. Uglavnom, hoću da pričam danas sa vama o strpljenju i poverenju. To je jako, jako bitna stvar i nešto sa čim se lično ja, ne mogu da kažem borim, ali ono non stop učim. Znači, iz jedne situacije u drugu, iz jedne situacije u drugu, iz jedne situacije u drugu. Kako dođe vrijeme za to? U pitanju je strpljenje i u pitanju je povjerenje u univerzum. To je ono o čemu pričam, to je tema. Zato što kada se ja lično setim gdje, šta, znači sve situacije u prošlosti koje sam mislila da su nerešive i da uopšte ne znam kako će se to sve razriješiti i da će uopšte tu, šta će tu biti, ko, šta, kako, znači bilo šta. Jednostavno, niti sam imala pojma, niti sam imala bilo kakvu predstavu da ikad to može biti razriješeno. To se rešilo. Univerzum je to rešio za mene. I mislim da je to nešto što zaboravljamo jako lako i nešto što stvarno bi bilo super da stalno imaš na svoje pameti. Kao Louis Hake kaže, kako jednostavno ti nije strah da dišeš, da ćeš sad imati za sljedeći dah. Zato što nekako to se u tvojoj glavi podrazumeva i tvoje disanje i tvoj dah je nešto ti prosto očekuješ da to bude tu uvek za tebe, ili tako? I uvijek je imaš da dišiš. Znači, vrlo jednostavno. E pa tako isto i ovo. Povjerenje u univerzum je nešto jako bitno. I nešto što mi jako lako zaboravljamo. Sada kada razmišljamo ono kao čovječe, toliko brinem i toliko ono, znaš, jao, pa će ovo, pa će ono, pa će ovako, pa će onako, pa šta će, pa sva se, ono, da mu to nešto, razumeš, ne znam, neki kad je problem ili nešto, šta god, šta god. Da skroz zaboravljam to da je uvijek u životu. Znači, ono kao, džabe sam brinula. Džabe sam brinula vizu toga, ili džabe sam brinula vizu ovoga, ili džabe. Znači, uvijek je univerzum bio tu za mene. I uvijek se stvari dešavaju u našu najveću, za našu najveću korist, u najboljem mogućem trenutku. To je nešto čega ja duboko, duboko verujem. I nešto što je, ne znam, jednostavno, prosto je tako. Ti kada ja stoputa, ono kao, mislim da je nešto savršena slika, mislim da je nešto savršeno ako bi trebalo, mislim da nešto kao da to bi bilo, kad bi tako bilo to, ja, kad bi to bilo, to bi bilo savršeno. I na kraju se ispostavi, to što ne bi bilo savršeno, bi bilo sranje, ili bi bilo čak neka nesreća bi se desila, ili znaš, ono kao neka ozbiljna stvar. To je to što mi nemamo tu širu sliku i ne možeš ti to nikad znati. I zato ne treba da brineš. Znači, ne treba da brineš o stvarima koje ti ne možeš da iskontrolišeš. A to je tas na kojem ja padem skoro pa svaki put. Evo, ja govorim vam iz ličnog iskustva. Znači, to je prosto nešto što ono kao prirodno ti dođe taj instinkt tog te brige. Znači, kao, ako brineš, onda znači ti sad nešto radiš, kao doprinosiš. Ne deprinosiš ništa. Znači, ono, totalno deprimiraš cijelu stvar. Znaš, nemaš ti tu moć, nemaš ti to, jednostavno ne. Pričali smo o tome ranije. Ono što ti možeš, da se držiš sve, ono, korak A, korak B, korak C, i to je to što ti možeš, da držaš svoju vibraciju pozitivnom, u alignmentu i da budeš ono vesela osoba, osoba koja daje, koja je ljubazna, koja je, ono, ne znam, nasmeni čoper. I to je maksimum. Na takvu vibraciju onda dobiješ pozitivne stvari, ali to sad nije tema. Tema je baš o tom nekom najintimnijem, najdubljem povjerenju koje ti imaš
u univerzum, da se za tebe dešavaju stvari u najboljem mogućem momentu za tvoju najveću korist. Da li ti veruješ u to? E, to je ono što je najbitnije. To je poverenje na kom ti moraš jednostavno. Ako ne veruješ u to, treba da poradiš, a u suštini ne moraš da poradiš zato što kada se osvrneš na svoj život unazad, prosto možeš da pronađeš dokaze za to. Da su stvari, kaj god ti je bilo najteže, bilo što, uvijek se našlo neko rešenje, uvijek ti je neko pomogao, ili ti se desilo, ili si shvatila nešto pa si sama sebi pomogla, ili ne znam šta god, koje god, kakve god da su uslovi bili, ne znam, znači, jel, sve je veoma lično i jednostavno najlepše je tako, kad se opustiš i ono kao, e, ali u suštini, znaš, ono, to je jeste idealan život za kojim svi mi žudimo. Što mi zlonio glavu, gledaj. Vidi ga. Rezalat. To jeste idealni život za kojim svi mi žudimo. Da nam bude lako, je li tako? Znaš, ono kao, ja uživam. Univerzum se stara za mene. Ja, brate, ne razmišljam ništa, je li tako? To je ono što mi svi želimo. Pa tako u stvari i treba da bude. Samo što mi tako tripujemo s tom brigom. Evo kao, znaš, ja, samo ono, otežavaš sebi, otežavaš ljudima oko sebe. O ovom sve govorim iz svog ličnog iskustva. Otežavaš ljudima oko sebe, otežavaš celu tu situaciju, usporavaš to sve. Znaš, tako tripuješ. Jer, kao što sam rekla, to je taj život kojom mi svi žudimo. A kada kažem to najlakša moguća varijanta, mislim da radiš samo one stvari koje su u tvom opsegu, na tvoj next logical step, znači tvoj na dohvat tvoje ruke. Znači, šta ja mogu danas, evo recimo, šta ja mogu danas da uradim? Ja mogu danas da uradim da se postaram za sebe, jel tako? Jer ako se ne postaram za sebe, ne mogu za druge, to je, jel? Znači, mogu se postaram za sebe, za svoje zdravlje, za svoj neki mir, za svoju harmoniju, za svoju kreativnost. Mogu da oko sebe pogledam kome je potrebna pomoć, kome ja mogu da pomognem, jel tako, koga mogu da usrećim. I ako imam neki projekat na kom radim, koji su neki taskovi koje ja mogu fizički da obtainujem, znači da konkretno ih uradim. Ne da o njima ono brigam i da ono se razumeš i da se razapinjem i da ono tripujem i da me boli glava i da sam nervozna i onda bukvalno kogod da me dotakne u mom životu, ono, da i njemu propastim, da, znaš, prosto od toga nema ništa. Uradiš sve te korake, budeš maksimalna u svim tim koracima. Pa zar to nije lep život i ti se isto osjećaš ono at ease, nekako ti je lako, nekako ono ispunjeno. I ostalo prepustiš se univerzumu da se stara. Bukvalno tako. Evo, Ivan i ja, sada sve ovo što nam se dešava, kad god krenemo da panđamo svojim ovako, razumeš, da nešto brigamo, da odo, tako se stvari uspore, tako se stvari, govorim sad o ovom našem životnom projektu, ako gledate live-ove, onda ste u toku, ako ne, baš me briga. A čim ono se opustimo, čim se relaksujemo, čim ono kao, znaš, ej, uradili smo sve korake koje imamo, ovo sada, prepuštamo tebi univerzume i mi to očekujemo i prihvatamo. I sad idemo da se radujemo i boli nas u odmah stvari ovako, poteku, znači ono ludnica, ono kao dakle, kako, šta, čekaj, šta je ovo, zar je ovo moguće, pa ovo nismo navikli na ovo, pa, znaš, ono kao, nije svojstveno za Srbiju, nije svojstveno za poslovanje u Srbiji, nije bla, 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 šta god, znaš, ono kao totalna suprotnost. E, to je ono što univerzum ima, to je moć koju ja nikada ne mogu da obtainujem. To je šira slika koju ja niti mogu da vidim, niti ja imam te sposobnosti, niti ja imam tu moć, niti ja, mislim, je li tako? Tako da to je ono što vam poruka ovog mog videa jeste. Šta god vam se dešava u životu trenutno, mine moje, imajte poverenja u univerzum, imajte strpljenja. Ja znam da je jako lako krenuti u brigu i krenuti u to da ono ja i onda je to kao jedan kovitlac depresije koji te u momentu te povuče. Ni ne znaš šta ti se dešava, ni ne znaš zašto ono reaguješ kako reaguješ. Bukvalno
mislim negativno na okolinu oko sebe i šta znam. Samo ima taj fokus. Ok, šta ja mogu da uradim da bi se ostvario ovaj moj cilj? Koji su koraci? Taj korak, taj korak, taj korak. U redu, sad ću da ih uradim. A koji su oni koraci koje ja ne mogu? Njih sa lakoćom prepuštam nekoj višoj sili, Bog, Sveti Petar, u čega god da veruješ, nebitno je. Nebitno je. Prepuštaš tom entitetu i neka se taj entitet pozabavi sa tim, jer ti nemaš tu all seeing eye, nemaš tu moć, nemaš prosto te mogućnosti. Čim se ti mešaš u tu božansku vezu, čim ti tu kopaš nešto, talasaš neke svoje, kao, a to je sigurno da znaš ono kako imaš one ogorčene misli, odmah, znači, tu bukvalno zatruješ tu vodu, ne znam kako drugačije da kažem, zatruješ taj dobar vibe i ono kao stvari se prosto uspore ili u potpunosti stanu. Tako da, eto, samo imaj tu veru, samo imaj taj, ono, fokus. I kada kažeš, ljudi obično to kao, ja verujem svoje snove, da će se oni ostvariti. Neće se ostvariti, razumeš, ako samo veruješ. Ti moraš i da uradiš nešto konkretno, fizički, sa svojim rukama, sa svojih 10 prstiju. Ali dotle, bukvalno tu je granica, tu staješ. Dalje, ako ideš u tu brigu, ako ideš u taj neki, tu histeriju, tu znači sve, znaš, jako je tanka ta linija. Nema ništa od tog samo puko verovanje, onda ne znam, pada sa neba. Ne, naravno da treba da uradiš sve fizičke stvari koje materijalne, u našem materijalnom svetu, koje možeš da uradiš. Znači, kao što sam rekla, korak prvi, korak drugi, korak ovo, korak ono. Znači, da pređeš preko svojih lenjosti, preko svojih nekih ustaljenih razmišljanja o nečemu, da se menjaš, da reinventuješ sebe, da ovo, da ono, sve to ulazi u te korake. To je dovoljan napor i dovoljna zabava za nas, ni ne treba nam više, jel' tako? Ali kad uradiš sve to, to je to. Staneš i onda dalje prepustiš. Ako se pojave novi koraci, nove ideje, nove informacije, uradiš njih i ideš dalje, ideš dalje. Kapiraš? Tako da, imaš ti kao čovjek dosta posla, ali preko toga, znaš, jer, a pogotovo kada kreneš u to kao, slomit će mi nogu, majke mi moja, znači, pogotovo kada kreneš u tu brigu, kao, to je prosto kao neki, nešto što prati taj vibe, što prati taj način razmišljanja, znaš. Kada kreneš u tu brigu i to, jako lako se tu ušunja lenjost, koja te, znaš, demotiviše, imaš te kao demotivišući stav, a, kao i ovako je nemoguće, ili ovako to ništa neće biti toga, ili ovako oni su ovakvi, oni su onakvi, znaš, i onda nekako to in the back of your mind imaš taj, to te vuče unazad. Kapiraš kako je začaran taj krug? Vuče te unazad i onda sve manje i manje radiš tih nekih svojih koraka koji su na tebi, bez kojih neće ništa da se desi ako ti pustiš univerzum koji moraš da uradiš, razumeš? Znaš, i onda te to bukvalno sve vuče unazad, unazad, sve manje i manje radiš i onda na kraju si ono kao bukvalno samo ti i briga, a niti bilo šta radila, nisi maksimalna osoba koja možeš da budeš, niti si pružila bilo kakvu poruku univerzumu, niti si bilo šta pomakla, niti se dah ubrzao, što je jako bitno, niti si bila kreativna, ništa, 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 bukvalno ništa. Šta onda možeš i da očekuješ, bukvalno. Tako da, eto, to je to, mine moje. To sam htjela da vam kažem danas. Ja i ovaj mali ovdje puštavac. O, jeste. Imam i mali mladež na nosu. Kaj si ti odmah došao, odmah on dotrčava. Ljubimo vas, gmine, obožavamo vas. Svi smo u ovom sosu zajedno, svako u svojim nekim ličnim nadanjima, stremljenjima, snovima, ciljevima, razočarenjima, borbama, izazovima. Znači, svi smo zajedno u tom loncu. Držite se samo pozitivno. I eto, nadam se da vas je ovaj video malo ispirisao. Ja sam danas dobila jako lepe vesti. Vezano za kuću. Jako sam srećna zbog toga i to me u stvari nagnulo da snimim ovaj video za vas, zato što je baš to ključ. To strpljenje i ta vera i znaš ono da stvarno to sa svoje strane uradiš maksimalno sve što možeš, ostalo prepuštaš i onda u stvari dobiješ.
taj divan poziv, dobiješ tu divnu vest i stvari se pomeraju napred. Tako da, eto, ljubimo vas puno i vidimo.